Policija bi mogla da bude tamo i ako bi policija bila tamo, mogla bi jedino da spreči te ljude da zatvaraju međunarodne putne pravce ili da sprečavaju da zatvore bilo kakvu saobraćajnicu, zato što bi to bio legitiman posao policije. Da policija stoji, da nemo posmatra kako se krše zakoni Republike Srbije i maltretiraju svi ostali građani, mislim da baš ne bi bilo u redu. A opet, da kažete da policija spreči ta okupljanja, da spreči zatvaranje međunarodnih putnih pravaca i blokiranje saobraćajnica, to bi ovi jedva dočekali da kažu kakav je teror u Republici Srbiji i kako nije dozvoljeno demokratsko okupljanje i negodovanje oko nekih stvari. Ono što je meni bilo zanimljivo upravo za vas kao luksemburšku televiziju je šta se dešava u Luksemburgu. Znate, moj kolega, premijer Luksemburga Betel je izašao pred Skupštinu i rekao je ovako ćemo od sada. Možete da demonstrirate tako što će vlada Luksemburga da vam odredi rutu kojom ćete da prolazite. Pre toga će svi demonstranti biti legitimisani od strane policije i svako ko bilo ko na metar napusti ili odstupi od te rute, bit će priveden. Ja bih volila kao luksemburška televizija da izveštavate o tome i da mi kažete da li je to najbolja evropska praksa i da li u skladu sa tim i mi u Republici Srbiji treba da dozvoljavamo proteste i da damo jedan takav evropski okvir za te proteste ili da teramo ljude vodenim topovima. Tako da mi je zanimljivo kao luksemburška televizija kako ne uzimate to kao primer dobre prakse, već subotom idete, snimate i onda date lažne snimke oko toga šta se dešava. Ja sam gledala čitavu subotu vaš Twitter profil, nisam želela da se oglašavam da opet me ne bi optužili da bilo kako vršim pritisak na vaš medij, ali samo evo ja da vas informišem. Dakle, čitavu subotu, dok ste na Twitteru objavljivali vesti o protestima, imali ste fotografiju protesta prethodne subote. Verujem da ste to znali i ne znam kako mislite da je to objektivno ili profesionalno i da li uopšte mislite da je to objektivno i profesionalno i da li vama kao jednom profesionalcu to možda ne smeta. Tako da policija će postupati u skladu sa, rekla bih, najboljim zaista evropskom izvornom praksom, a to je puštaće da ljudi protestuju. Ja molim ove koji žele da maltretiraju ostale ljude, da zabranjuju kretanje, da se fizički ne obračunavaju sa građanima. Ako se fizički obračunavaju sa građanima, naravno za to će biti sankcionisani. Ali mislim da smo videli ponovo jednu ružnu sliku i jednostavno ne mogu da verujem da je to sve koje smo videli, da tuku ljude letvama, metalnim šipkama i transparentima, da su baš sve ekolozi. Ja znam za Greenpeace ljude koji imaju nenasilne proteste, vezuju se za drveće. Do sada nigde nisam u svetu videla ekologe koji biju. Samo u Republici Srbiji. Ali dobro, i to je nešto što smo videli ovde i svakako mi ćemo se truditi da zaštitimo javni red i mir, a ovi koji hoće da protestuju, da mogu da protestuju.